Evo ovako, 30 lajkova na ovom klipu, ljudi moji, i onda ću reći jednu stvar. I veliki pozdrav i dobrodošli u moj novi vlog, what the fuck, ljudi moji. Ja jednom vlogujem, posle ne znam ja, skoro 400 klipova na kanalu. Ja, ljudi moji, vlogujem. Tako da ono, ljudi moji, bit će mnogo zanimljivo. Ne znam ni ja šta ćemo raditi sve to, ono. Eto, uživajte, ljudi moji. Tako da eto, ako hoćete još ljudi vlogova, a bit će mi sigurno kada je, kako se zove, završi, inače ne znam, ne dobar kvalitet, da dobro čujete sve to. Ljudi moji, ljudi su oko mene. Meni je preglupo, ljudi moji, gledam ono sa strane i sve to. A, jebi ga, ljudi moji. Sada prvo što idemo, vidio sam vamo, odijam vamo da se vežba, a ja sam malo u treningu, da se vidi. Bravo, nisam ni pokazao, ali ono, idemo, ljudi moji, uglavnom tamo, malo da vežbamo, pa se, ljudi moji, mi čujemo kada stignem ja tamo. Inače, da, ljudi moji, ako ste planirali da idete nekad u Rusiju, nemojte idete u Rusiju jer mnogo para košta, nego, ljudi moji, dođite u Budvu. Jer su ovdje, ljudi moji, 70% Rusa, 20% Šveđana, zajevam se. Let's take it slow, where you go I go too. And if you hit the bottom I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Evo nas vamo, ljudi moji. Završio sam trening, trenirao sam jedno 40 minuta na sat vremena, ne znam ni ja. S vama idem kroz neku džunglu, jebote, napali me Tarzani. Zajedno se, ljudi moji, tako da eto. Ne znam dalje ću ići sve to. Ja sam umro. Ništa, čujem se kasnije, ajde. I dobro jutro, ljudovi moji lepi. Iako vas ne vidim, ja sam da ste vi lepi. Drugim vloga. Trenutno je 8 sati ujutru. Idemo nešto da jedemo i sve to. Evo nas ovdje u stanu. Evo gdje sam spavao u kontejneru. Evo nas ovdje u stanu. Niste svesni koji pogled imam s terase. Tako da, ljudi moji, drugim vlogom, kao što sam rekao, idem sad da snimim pogled sa terase, a vi ostanite i z. Vidjeli ste taj brutalan pogled i sve to malo visrce, bla bla bla. Sada, ljudi moji, mislim da je red da vam pokažem, ljudi moji, ovaj stan tur gdje ću ja ostati još nekih 3-4 dana. Ide mi je sada brutalno, ali brutalno. Tako da, eto, i ništa, ako ste uživali, ako uživate, ljudi moji, u ovom vlogu, jer hoćete još vlogova, bacite like i napišite u komentarima i uživajte. Evo svima vamo, ne znam da me vidite, evo nas vamo, kao što je vamo Sveti Stefan. Inače da, vidite, morao malo clickbait, znači živ sam begi, znači živ sam, nisu me talaci izjeli, ali da,
Sve u svemu, ljudi moji, evo nas samo kod Sveti Stefana. Ovdje je prelepo i sve to, tako da ako planirate dođite slobodno, evo imate moju dozvolu, zajevam se ljudi moji. Inače ne znam, Sveti Stefan je poznat po tome što je bio Sveti Đurđu. Da, njega je ubio, to jest nije njega, no nju. Zajevam se ljudi moji. Tako da, sve u svemu, ovdje plaže imate, imaju plažu kako vi hoćete, ne znam ni ja. Mnogo su brutalne, se to gledam vamo sa strane, ljudi mene gledaju, pušide ga hejteri, zajevam se ljudi moji. Tako da eto, ovdje sve je brutalno, idem vamo, samo se proštam kod Sveti Petra, zajevam se kod Sveti Stefana, ljudi moji, pa se onda čujem kad tamo stignem. Deseti ljudi moji, prošlo je jedno 2-3 sata od posljednjeg puta kada sam pričao i sve to. Najao sam se ko stoka i sve to i ljudi moji sam morao malo kenjam i sve to, tako da moram, to jest sad sam u potrazi za WC-om. Inače ljudi moji, pošto dosta kenjam, ja znate po sadnjim streamovima i sve to, mogu bih ljudi moji da napravim neki serijal od najbolji kao ocjenjivanja kao WC šolja. Tako bi to ih moglo kao neki narednih serijala da napravim. Ali da, ovako tu vidite vamo neko cveće, sve to. Jebi ga, mora se traži, ako ne, ovo žbunje ću ovdje da kenjam. A ono jebi ga ljudi moji, tako da ništa. Čujem se kasnije, brate. Danas ovdje ljudi moji, čekaj, znači moram malo se spustimo vamo niz ovog govedu, će padnem buraz. Če pašće mi fona, če bej. Ovako to izgleda ovdje kad spustite tu negdje neka plaža pored Sveti Stefana. Evo to izgleda ovako i mnogo je dobro. Mnogo mi se džači kroz vidim ovdje mnogo ljudi. To je veliki pozdrav za sve ove. Bio sam vama ljudi moji, ali nažalost je zaključano. Tako da jebi ga, neću moći da uđem. Opa, dobro dama bez blama. Ali da, uglavnom ljudi moji, ništa, zajebao sam se, vjerovatno večeras ću doći opet, pa ćemo da vidimo lepo kako to izgleda i sve to ovdje čamčovi, ovdje je baš lepo. Ali da, plaža je puna i sve to ljudi moji, tako da ovdje je brutalno, ali jedva čekam da dođem kući da streamujem, jer mi se mnogo streamuje sve to, tako da će se gledati ljudi moji mnogo više kad dođem kući, ali uglavnom to je do sad. 10 ljudi moji, dan 3 vloga. Sad sam se probudio, trenutno je 10 do 9, tako da eto, opet ono se spremimo i sve to pa onda krećemo. Inače da ljudi moji, još malo pa je kraj vloga. 3 dana snimam, tako da eto, danas ću vas voditi ljudi moji, danas ćete vidjeti kako dižem tegove. Ja mislim da bi tu trebalo da bude kraj vloga, tako da eto, ostanite još uvijek, u vlogu nije kraj. Tako da eto, idemo i čujemo se kada tamo stignemo. Ljudi moji, evo nas ovdje, kao što vidite, čekaj da pomerim. Sad ćemo malo dižemo tegove. Tako da eto, probat ću ljudi moji, najviše sam podigao je 50 kg. Podigao sam 10 puta, tako da ljudi moji, idemo sada na 70, tako da ljudi moji, morao je da dođe i taj kraj ljudi moji. 3 dana ste bili sa mnom ljudi moji u ovom vlogu, što se najiskrenije nadam da vam se svidjelo ljudi moji. Sljedeći vlog koji će biti, a to je ljudi moji za par dana, će biti ljudi moji kako se vraćam kući, tako da eto pogledajte i taj vlog obavezno. Tako da eto ljudi moji, baš me zanima vaše mišljenje za ovaj prvi vlog.
kako vam se svidao. Meni je bilo okej, bilo mi je glupo, ljudi moji, kao što sam rekao, bilo mi je glupo da snimam i sve to, ali je bilo ovako skroz okej, bilo mi je zanimljivo i bilo mi je lepo pre svega i volim ljudi moji vlogove. Tako da, eto, ljudi moji, tako išli moji, to je bilo to. Ako ste uživali, ostavite sub, ostavite like, ja se nadam ste uživali, a mi se vidimo već sutra na klipu, ljudi moji, veliki pozdrav i čao. Dido! Psych!